Dojila sam je na svakih 15-20 minuta do jedno 6-7 meseci. Kad sam rešila da prestanem, pošto je bila jako debela, i njena starija sestra je plivala i bila dobar plivač, i onda je ona nekako 2,5 godine uvek jurila njih. I prosto mislim da je sestra jako zaslužna što je ona uopšte ovo što jeste danas. Ona je putovala Pančevo-Košutnjak i sami znate kakav je put, kako je proći kroz Beograd 2 puta dnevno. Bilo je par puta, neću više da treniram, ali opet se ona to kaže, to me tako uhvati 2-3 dana i prođe. Pa bude teško, stvarno bude teško, jako teško. Stvarno ne bi ništa promenila. Ja sam potpuno zadovoljna i prosto mislim da to sve ide nekim svojim tokom. Ja sam Ljiljana Crevar, majka Anje Crevar, najbolje plivačice Srbije. Anja mi je drugo dete. Imam i Aleksandru, koja je 2,5 godine starija. Nije me puno namučila kao Aleksandra, ali zato što sam išla na zakazani carski rez i tako da se ona rodila 3 kg i 880 grama i bila jako crna i sa dugačkom kosom i ne znam na koga, ali tako jedna krupna beba. Kao beba je bila grozna, znači nije spavala uopšte. Dojila sam je na svakih 15-20 minuta, do jedno 6-7 meseci. Kad sam rešila da prestanem, pošto je bila jako debela, volala je da jede i prosto sa nekih 2-3 godine isto je bila jako buckasta. Sećam se kad sam je kupovala neke čizmice, zima je bila, nisam mogla da je zakopčam uopšte rajfešust i onako sam pomislila, Bože, dete, ti ćeš ceo život biti debela, nikad nećeš imati tanke noge. Ali je bila jako aktivna, jako zahtevna kao dete za razliku od starije. Znači, to nije moglo čim ujutru ustane, a jako je rano ustajala, to je odmah akcija ceo dan. Da nekih do 9-10 sati uglavnom je išla na spavanje, onda je to bilo za 2 minute zaspi, pošto je stvarno bila jako aktivna. Đak je bilo dobro, jako dobar đak. Mislim, prosto tako sam ih i naučila, bili su jako dobri jedna i druga. Pošto smo mi ovde u naselju gde nam je blizu bazen, prosto upisali smo prvo Aleksandru na bazen. Anja je već sa 4-4,5 godine naučila da pliva, školica plivanja. Ideš u školicu plivanja i onda u zavisnosti 3 puta nedeljno i zavisnosti sad, jel, treneri kad vide neko da je neko talentovan ili da želi da se bavi plivanjem, pređeš u klub i to je to. I njena starija sestra je plivala i bila dobar plivač i onda je ona nekako 2,5 godine uvek jurila njih. I prosto mislim da je sestra jako zaslužna što je ona uopšte ovo što jeste danas. Znači, prosto je uvek bila, a bila je tako borac i uvek je želala da bude kao oni, a bila je mlađa. I kad ih je dostigla, onda je to bilo tako nekako krenulo. To je zanimljivo, kad smo bili na moru, 2,5 godine imala. I sad bio neki parkić oko koga su, bili smo neko veće društvo i deca otprilike starije od nje, 1-2-3. I sad je ona trčala u krug, u krug, u krug. I to je trčala, ja sad više ne mogu da se setim, svi su već stali, ono, teško dišu, a ona nije prestajala. Znači, od uvek je pokazivala tu neku snagu izdržljivosti, ne znam kako bi vam rekla, ali sve ovo što je postigla, postigla je radom. Znači, ona je, znači, nikako to ne bi moglo drugačije, ali prosto, čini mi se da ona to voli što radi, to je to. Uvek imala dobar stav i prema školi, i prema trenizima, i prema trkama. Znači, ja se uvek setim kad dođe iz škole, ako dobije 3 ili 2, i ona nikad nije plakala, nikad nije to, ne znam, nju nešto pogodilo, samo rekla, dobro mama, naučit ću, bit će bolje. Bila je tu jedna devojčica, Ana Jeftinić, ja se tako se zove, koja je bila stvarno
tad u tom uzrastu, ja mislim da su oni bili neki pioniri ili mlađi pioniri, koja je stvarno bila neprikosnovena godinu, dve, tri. I to je ona, to je bilo 400 kralu, sećam se. To je bila njena prva pobeda, da je neko pobedio Anu Jeftinić. I ona je stvarno tu bila i od tad je krenulo nekako to da ide sve uzlaznom linijom da napreduje. Gde god je pobeđivala u početku, nisu se davali ti pehari pojedinačni. I nikako da dobije taj pehar. I onda smo otišli u Banja Luku i to je bilo prvo njeno, to je bilo zanimljivo, Banja Luka, kao idemo u inostranstvo. I sad mi na tribinama svi pričaju srpski, jel? Kaže ona, pa mama, kako je sad ovo inostranstvo kad ja sve razumem? Da, mislim, bila je mala, ne znam da li imala 9, 10, 8 godina, ne mogu više, ja se setim. I tad ona bude proglašena za najboljeg plivača u toj kategoriji, njenoj. Međutim, i mi čekamo sad, pošto bila je nedelja, uvečer, da se vratimo, ali čekamo proglašenje, čekamo taj pehar. Međutim, pehar je dobio samo dečak u toj kategoriji. Znači, ona nije uspela tad pehar, to je bilo strašno. Tako da, tad je stvarno bila tužna, ali dobro, mislim, posle je to. Bilo je previše pehara, više ne znamo da je to ih držimo. Tako da, eto, to je bilo zanimljivo. Mislim da njeno vreme tek dolazi. Samo da izdrži. Napravila je normu. Eto, to je bilo i stvarno, sećam se, to je bilo onako šok. Koliko god da je, isto kao i šok kad je za Tokio napravila normu, ja kažem, koliko god da je to lepo, ali ja ne znam kako ostanem živa posle takvih trka. To je stvarno nešto, ne znam, prosto za infarkt, što bi rekli. Mislim da ona sve ovo i dalje što je dobro shvata kao igru. Znači, njoj to ništa nije bilo teško, ni da uskladi školu i sa treninzima. Ona je putovala Pančevo Košutnjak i sami znate kakav je put, kako je proći kroz Beograd dva puta dnevno, do Košutnjaka i nazad, kada je bila u srednjoj školi. I ići u školu. Znači, stvarno je to, ja ne znam, ne znam šta je nju to držalo da se ona, da ostane uopšte u plivanju. Jer stvarno je to nenormalno, ustati u pola šest, ići na Košutnjak, doći kući, doručak, učenje, škola, pa opet treba, mislim, jednostavno, verovatno ona to jako voli kad je to tako sve to izdržala. I psihički njoj tad nikad nije, mislim, naravno, bilo je tu kriza, ne možeš ti s tim intenzitetom non stop, ali ona je želela to da radi, jednostavno, to je stvarno, moraš da voliš da bi to mogao da radiš. Sve je bilo podređeno njoj. Mislim, uglavnom je sve bilo, morao si da podrediš. Ona je to želela, mi smo imali mogućnosti. Sve je bilo podređeno njoj, bukvalno. Da. I mi kao porodica. Ali kažem, da ona sve to nije želela, mislim, to bi sve bilo uzaludno. Ne bi to tako funkcionisalo. Ja mislim da je sport nešto jako lepo i da je, mislim, prosto neverovatno da si ti stalno koji u životu u nekom vrhu. Znači, čak mislim da više poraz može da te vrati na neki vrh nego da si non stop u vrhu. I mislim da sve što je uradila do sada, da je već prosto lepo i mislim da, naravno, ja bi jako voljela zbog nje. To bi bilo onako neka satisfakcija da osvoji neku medalju, da ostvari tu penziju, jer stvarno je jako, jako puno posvetila sebe i vreme, ali opet kaže, mlada je i mislim da njeno vreme tek dolazi. Samo da izdrži. 5:61 and she smashes that time to take the title. Cusinato second, third to Kreva. Pa njeno prvo to internacionalno taj rezultat koji je napravila, to je bio Baku, Evropska olimpijada mladih. Plivala je sa godinu dana starijim devojčicama i tu niko od nje nešto nije ni očekivao. Ona je bila spremna i tad je osvojila bronzanu medalju. I to je prosto nju i stavilo negde, prosto upoznalo našu javnost sa Anjom Crevom. I od tad je to sve nekako krenulo. Juniorsko jedno je bila opet sa mlađom kategorijom evropski prvak.
u toj njenoj disciplini 400 mešano, pa je drugi put sledeće godine isto potvrdila, znači dva puta juniorski evropski prvak. Pa je posle toga bila treća, tu je bila jako razočarana na svetskom juniorskom. Je bila treća, što ja mislim da nije neuspeh biti treći na svetu, ali dobro, kad su očekivanja velika, možda malo i nerealna, ali mislim da je to biti treći na svetu nije uopšte mala stvar. Mi uglavnom nju pratimo gde god ide, međutim, taj Singapur je meni otišao samo suprug, ja sam morala da ostanem da radim, mislim nisam morala, ali to se tako nekako sklopilo. To sebi nikad neću da oprostim, što nisam videla Singapur. Samo znam da me suprug zvao i napravila je normu. Eto, to je bilo i stvarno, sećam se, to je bilo onako šok. Koliko god da je, isto kao i šok kad je za Tokio napravila normu, ja kažem, koliko god da je to lepo, ali ja ne znam kako ostanem živa posle takvih trka. To je stvarno nešto, ne znam, da, prosto za infarkt, što bi rekli. Kad je napravila normu za Rio, to stvarno niko nije očekivao, mislim, realno, ali ipak imala samo 16 godina. Ali opet kažem, taj sport počinješ mnogo rano, nije ni neverovatno, mislim, sa 17 godina budu olimpijski prvaci, tako da stvarno nije, ali je to stvarno bilo onako lepo. Što se tiče uopšte svih sportista koji su nekad učestvovali, da je najmlađi za sad, jel, takmičar u Riju, da. Pa dobro, bila je dete izgubljena, mislim, njoj je to bilo onako jedno lepo iskustvo, stvarno lepo iskustvo. Sa 16 godina biti među velikanima, mislim, sportistima stvarno. Tad je jedini put i videla Novaka Đokovića, što je bilo onako za nju fenomenalno. Slikali su se nego šta. Mislim, Nole se verovatno nje ne seća, ona se seća njega, što je logično. Tako da, bilo je, ona je to želela i eto, uspela je da se slika sa Noletom. Da je ostalo ovde, realno, mislim da je bez veze baviti se plivanjem. U tom nekom, ona ima neke više ciljeve. Nemam neosvanih želja, voljela bi samo eto, da zaokruži svoju karijeru nekim eto, većim, nekom evropskom medaljom, eventualno. Stalno sam ponosna, jer ja vidim koliko je tu rada, truda, znači ništa ovo nije slučajno. Bilo je par puta, neću više da treniram, ali opet se ona to kaže, to me tako uhvati 2-3 dana i prođe. Pa bude teško, stvarno bude teško, jako teško. Jer evo, ona sad u Španiji 8 sati bukvalno ima treninge. Da li su na suvom, kako oni kažu, ili u vodi, sigurno ima trebu, mislim, to je nekako prirodno. Nije lako stati na onaj startni blok, pošto ne smeš da mrdneš, ne smeš inače si diskvalifikovan. Meni je to jako strašno, mislim da ti se, da, jeste, treba biti miran, da ti se noge ne tresu. Prošla godina, februar, mesec, Marsej. Mislim, ja uopšte ne znam, sudija je tu nešto kao video i to je, i stvarno smo, prosto neverovatno da je to uopšte i priznata posle norma, jer zauzela se ta francuska plivačka federacija i organizatori mitinga u ovom Marseju da ju priznaju, ali stvarno nije sudija nešto video što stvarno nije, a imali su i snimke, mada nekad ni ne uzimaju snimke u obzir, tako da stvarno je to bilo posle jednom, boga mi, 2 meseca ili 3 meseca većanja je opak, priznali su je normu. To s godinama sad ide nekako kad je sad postala svesnije, da kažemo, nazad 2 godine, pošto ona sad već malo je tu u plivanju, rano postaju seniori. Kad si ti sad ušao u kategoriju sa ovim stvarno svetskim plivačima, to je stvarno veliki udar, vidiš gde si, nemoćan si, a prosto stvarno ti treba, a treba vreme neko da prođe da sazru kao plivači, prosto zna koliko može, samo trening, dobar trening i psihički da ne odustane. Da je ostalo ovde, realno, mislim da je bez veze baviti se plivanjem. U tom nekom, ona ima neke više ciljeve, znači, prosto mislim da je ovo realno i dobro za nju, jer ona zadnjih 5, ako i ne 6 godina, pliva sama sa trenerom.
Znači, jako je teško, mislim, individualni sportovi su za mene užasni. I treba plivati samo u bazenu sa štopericom. Eto, to je stvarno svaka čast. Ja ne znam. I postizati rezultate. Onda, znači, je i tako postizala rezultate. Međutim, ona to više nije mogla da izdrži i onda je napravila dogovor sa tim španskim trenerom i sa tom grupicom plivača, gde ih ima oko desetak, gde zajedno treniraju i da ne pričamo o uslovima, to je stvarno... I sve je podređeno tome. Znači, prosto... I onda iz takvog nekog rada mislim da treba i očekivati neki rezultat. To je bio predlog njenog tog trenera iz Španije. Ona je tako nešto plivuckala, da kažemo, od marta do juna, kad su onda, posle su im se otvorili bazene na Košutnjaku, tako da su posle tamo malo plivali, tako eto. Imamo svetskog prvaka u Pančevu, da. I smešno je da Pančevo nema bar još jedan 50-metarski bazen, a da ne govorim da nema bar još jednu halu. Ali dobro, to su neke druge stvari, mi to ne možemo da menjamo, nažalost, opet... Živimo u takvoj državi kakva jeste, oni su opet pružili, ja mislim, neki maksimum koji su mogli, a opet, kaže, mi smo sve to snalazili, samo bi volela za neke buduće generacije da to bude mnogo, mnogo lakše. Jer šetajući se po svetu vidiš gde i stvarno je poražavajuće, ali opet kažem, da živimo u Srbiji, tu prosto ne možemo ni da očekujemo ne znam šta. Ministarstvo sporta, da kažemo, pomažu, znači on ima stipendiju, olimpijski komitet pomaže novčano, opet, ali uopšte koliko može, to je sasvim, mislim, zadovoljavajuće. Pare ko pare, ali uslovi sami, znači, problem je su bazeni. Bazeni su problem, eto to je, ali nemam neosvanih želja, voljela bi samo, eto, da zaokruži svoju karijeru nekim, eto, većim, nekom evropskom medaljom, eventualno da to bude neko. Eto, to je nešto meni, ovako kao majci. Prosto mislim da zaslužuju, ali opet kažem, sve su to rado, obavezno, a sad opet i ta sportska sreća nije loša nekad da je imaš, jel? Malo više i to je to. Daj Bože, finale bi bilo onako idealno, a ovo ostalo je stvarno, možda Francuska, Pariz, 24. jel? To je nekako realnije, ali dobro, nikad se ne zna. Baš onako, volim. Da je pratimo, a mislim da i ona voli, da je to znači. Ja sam samo jedno i drugo i ceo non stop govorila da mora da rade i da nikad ne traže razlog u drugome. Znači, uvek treba da traže razlog u sebi. Ne možeš nikako bez rada i neke discipline, posvećenosti da nešto ostvariš. Ja mislim da je ona sad u pubertetu. Mislim da je kod nje to malo kasnije. Da, pa dobro je, ne znam šta da vam kažem. Dobro smo prošli. Naravno, ima i ona drugare, izlazi u grad kad je imala prilike, dok je bila tu. Prosto, samo što je sad stvarno, nekad je to bilo, ono, sportista je bilo mnogo više, mnogo se dece više bavilo sportom i onda je to bilo drugačije. A danas, prosto, jako malo dece se bavi sportom i ona dođe tu kao neka crna ovca, jel? Prosto, ni drugari puno ne razumeju, ima drugare koji su jako dobri, s kojima se druži. Ja sam jako bila posvećena kao majka dok su bile male, jer uvek sam ono imala u glavi, ja nisam imala vremena za svoju decu, ne. Ja to nisam htjela sebi da dozvolim. Mi smo zajedno išli i na skijanje, znači ona je sa 3,5 godine naučila da skije, to je bilo nevjerovatno isto i mislim strašno, ali prosto išli smo zajedno na odmore. Pa nedostaje, prosto, opet kažem, ja nisam rađala decu da bih terala od sebe. Kad ste mladi, onda imate neke velike ambicije, ali opet, mislim da kad god odeš, ti si stranac tamo i prosto kratak je život da bi mi bili toliko razdvojeni, da mi sad eto odo u Ameriku, evo, to je bilo problem isto kad je trebala, posle tog svetskog prvenstva, znači ja sam cijeli put iz Amerike plakala, jer je ona htela da ode na koleđ. Tamo je bilo, znači, ali to je taj osjećaj, kad vidite da vam dete neko kupuje,
ti vidiš kako oni agenti napadaju te plivače, ne bili ih zainteresuju za svoje koleđe. Da, i to je meni tako bilo odvratno, ali opet mnoga deca plivaju da bi otišla, jer roditelji nemaju financije da deca studiraju, a to je opet neka satisfakcija njima, proveli su dosta dugo u bazenima da odu na koleđ, da završe američke univerzitete i eto. To je opet neki uspeh. Da, eto. Ali ja to nekako svojoj deci nikad nisam želala. I ja mislim da tu nisam pogrešila što nije otišla, mislim da se ni ona neka što nije otišla u Ameriku. Mislim da, ona je ovako rekla, ja bi išla, ali ako mi se ne sviđa, ja bi da se vratim. Znači, nije imala ona taj voljni moment, tako da meni onda bilo, onda rekao, ne ideš. Da, ne ideš. Stvarno ne bi ništa promenila. Ja sam potpuno zadovoljna i prosto mislim da to sve ide nekim svojim tokom. Ja se nadam da će tu biti još uspeha. Daj Bože, finale bi bilo onako idealno, a ovo ostalo je stvarno, možda Francuska, Pariz, 24. jel? To je nekako realnije, ali dobro, nikad se ne zna. To je prvo Anjino more, to smo bili u Bugarskoj, tu imala 2,5 godine. I tu je bilo jako naporno, pošto sam je čitavo more nosila, a bila je jako teška. Toga se sećam, eto da je bila. Prvo njeno plivanje, u stvari, jel? Prvo more, da. Ali plivala je u gumi, sećam se toga, da, da. E, a ovo je bila Turska i tu smo išli da se one plivaju sa delfinima. Tad je prvi put uzela tu prvu internacionalnu, evropsku medalju. Ne propuštam, da ili uživo ili, ili preko kompjutera, nikako baš onako, volim. Da je pratimo, a mislim da i ona voli, da je to znači. Mislim da voli da smo tu, ali da nema problem nikad nismo tu. Znači da prosto voli, voli podršku. Mislim da je to sasvim normalno. Ne voli kad komentarišemo njene trke, ali voli da smo je tu kao podrška uvijek.